drugari, vreme je za priču! Tako je. Danas ću vam pričati jednu priču o čuvenom kompozitoru Georgu Friedrichu Händlu, koji je rođen u Nemačkoj u gradu Halleu. Je li ima neko od vas ovde 7 godina? O, vas trojica! On je sa 7 godina počeo da svira orgulje i čembalo, dva instrumenta. Je li ima neko od vas ovde 9 godina? A sa 9 godina je napisao svoju prvu kompoziciju. Možete misliti kako je bio talentovan, još u što kažu dečije doba. Međutim, kako je vreme prolazilo, normalno i Haydn je rastao, izrastao je jednog krupnog, ovako naučitog čoveka koji je bio omiljen u društvu i sa kojim su ljudi voleli da se druže i postao je poznat kompozitor ne samo u Nemačkoj, nego i u Engleskoj. On je veći deo svog života proveo u Engleskoj. I postoji jedna anegdota, pošto je ovako bio malo puniji čovek i voleo je više da jede, postoji jedna anegdota kada se našao u jednom restoranu, poručio je 16 različitih jela. I sad je on sedeo i čekao i prolazio 1 minut, 2, 5, 10. On se okretao, gledao šta se ovde dešava i onda je pozvao kelner. Kaže, kelner, izvolite gospodine, kada će meni da stigne ova hrana? Pa kaže, gospodine, kada dođu vaši prijatelji? Ma niko od mojih prijatelja neće doći, kaže Händel, to je sve za mene. Zamislite, 16 različitih jela. E, pošto je fino voleo da ručka, dogodilo se da u 52. godini doživi moždani udar. I šta je bilo? Oduzela mu se cela desna strana, i usna, i noge, i ruke, i nije mogao ni da hoda, samo je mogao da leži u krevetu. 4 puna meseca on je nepomično ležao i samo malo onako se radovao kada bi mu neko svirao, kaže, pojavila bi se iskrica u njegovim očima, a kada bi prestali da sviraju, on je onako sklopio kapke i nastavljao da tako razmišlja u sebi. I pošto se njegovo stanje nije poboljšavalo, lekari su mu preporučili da ode u banju gde je bila topla voda, ali su strogo naredili da sme samo 3 sata da bude dnevno u vodi zbog te tople vode da, ne daj Bože, ne bi doživeo srčani udar. A šta mislite, je li Händel poslušao? Ne. Znate koliko je provodio dnevno u vodi? 9 sati. Na zaprepašćenje lekara. Posle 7 dana on je počeo polako sam da hoda i da dolazi do tog kupatila. Posle 2 nedelje uspeo je i ruku da pokreće. A kada se završio i poslednji dan oporavka u banji, on je šetao i došao do jedne crkve u tom mestu. I onda je onako pognute glave ušao, otišao do orgulja i prvo spustio levu ruku na dirke. I čuo se lep zvuk, onako orgulje su počele da tutnje. E sad, krenuo je ovako i desnom rukom i uspeo i desnom rukom da svira. Njegovoj radosti nije bilo kraja. Kažu očevici koji su to slušali da nikad lepšu u životu muziku nisu čuli kad je on tog dana svirao. I kada se vratio iz banje, on je bio presrećen. Nastavio je dalje da komponuje i druge svoje kompozicije. Međutim, kako je vreme prolazilo, svašta se izdešavalo. Umrla je kraljica koja je njega pomagala. Onda otkazivane su zbog bolesti pevača razne predstave i on je polako ostajao bez para i zapadao je u dugove, ali ne sad da kažemo svojom krivicom. I tako u tom teškom periodu svoga života šetao je u londonskom Green Parku svake večeri da tako malo udahne svežeg vazduha i razmišljao, eto, Bog mi je pomogao da moje telo ponovo bude osposobljeno za rad. Može li On da mi pomogne i da moj duh bude isto tako vaskrsnut kao što je moje telo? Skroz je bio onako utučen, ubijen u pojam. I tako je jedne večeri dok je šetao parkom, seo na jednu klupu i razmišljao šta i kako dalje. I pošto je već duboko zašla noć, on se vratio kući, upalio sveću,
obično je dolazio do svog radnog stola da vidi da li mu je neka pošiljka, neko pismo stiglo i u to doba nije bilo doba interneta, nego sve lepo koverta, pismo, pa se zapečati voskom i sad vi tačno možete da znate da li vam je neko čitao pismo ili nije, jer kad razlomite onaj vosak, zna se da niko nije čitao. I on je tako razlomio to pismo, ti pogleda tekst od njegovog saradnika koji mu je pisao tekstove za različita njegova dela, oratorijume, i gleda tekst i kaže, pa da li je moguće da ovako teškom trenutku ovaj čovjek se sad šali sa mnom i šalje mi tu neki tekst da opet pišem oratorijum. Pa ništa od onih oratorijuma nije fino uspjelo i sad baš opet da pišem oratorijum. Ne mogu. Ode on, dune sveću, ode da legne i ovako legne. Ma nešto mu iznutra ne da mir. Potvori oči pa ajde kao opet će da spava. Ma nema šanse da zaspe. Sad njega kopka šta je, koji je to oratorijum, o čemu se tu radi. I on opet sa svojom pidžamom odvrne ćebe i ustane, opet upali sveću i čita onaj tekst i ovako kako čita, čita, ne može da se načudi kakav je to tekst. A to su bili sve stihovi i citati iz Svetog pisma, sve probrani iz knjige proroka Isaije, iz Evanđelja, sve o Hristovom životu ili Mesiji, kako drugačije ime znači, pomazanik. I on se toliko oduševio da onu sveću više nije ni gasio, nego je uzeo pero, pošto tad nisu imali olovke, nego ili gušće pero ili tako neko drugo, pa zamoče u mastilo i počeo da piše. A noć je bilo gluvo doba. I ujutru njegov sluga ustaje i kaže, maestro, da vam nešto pa... On sam, ništa da ga ne ometa i piše. Sad znate, onaj čovjek što je volao fino da ručka, oni mu donose hranu, a on samo kaže ovako levom rukom nešto, komad hleba i samo nastavi, piše. I on je tako pisao 3 nedelje. Skoro uopšte nije spavao. Ovi su se svi uplašili, kažu, o, njega će opet da udari moždani udar. Šta ćemo onda da radimo? I kad bi neko ulazio i kažu, na primjer, nešto maestro, on je samo odmahivao rukom, pisao, ili bi ustao i on... Tako taktirao, mahao rukom, smišljao melodije i odmah dalje zapisivao. E, kad je i posljednju notu napisao, pero mu je ispalo iz ruke i on se samo srušio u krevet. 17 sati se nije budio. I sad se ovaj sluga uplašio. Brzo, kaže, zovite lekara, on mora da je dožive opet možda ni udar. Izvoli, šta si hteo da kaže? To je istinito. Istinito. Samo je to bilo pre par vekova, nije danas bilo. A vidjet ćete, to možete i na internetu da ukucate i da pročitate tu priču. Vaskrsenje Georga Friedricha Händla, tako se zove. I posle tih 17 sati došao je lekar, a Händl je, kaže, sedeo i jeo do besvesti. Kaže ovaj njegov sluga, evo samo mu iznosimo hranu, jede za 6 nosača. Toliko je, kaže, izgladno, ne može se najede. I doktor ga pogledao, kaže... Pita ga čoveče, šta je sa tobom? A on kaže, slušajte ovo, on je sav bio u tom zanosu i počeo da svira na čembalu. Gleda ga onaj doktor, kaže, vas ko da je neko čudan posetio. On kaže, ne, ja naprotiv mislim da je mene, kaže, Bog posetio. I otišao taj lekar. Međutim, pošto on je bio slavni kompozitor, ali u Londonu, je njegova slava počela malo da jenjava i on je poželeo da svoju premijeru tog oratorijuma Mesija izvede u Irskoj, u gradu Dublinu, jer su ga tamo voleli ljudi i još uvek poštovali. I on je otputovao tamo i veče pre premijere, pre koncerta, pre izvođenja, čulo se onako kuc-kuc na vrata, 2 lepo onako obučena gospodina su došla do te kuće gde je Händl oce u Dublinu. I rekli su, gospodine, čuli smo da će se sutra izvoditi premijerno vaše delo, Mesija, i hteli smo da vas zamolimo, ako biste bili ljubazni, da prihod od tog koncerta bude namenjen bolesnicima i zatvorenicima. Samo od tog prvog koncerta.
A Hendel ih je pitao, kome ste rekli da će biti namenjeno, pošto su u dobrotvorne svrhe, kaže, bolesnicima iz jedne bolnice i zatvorenicima. On je rekao, ne samo prvo izvođenje, nego kada se god bude ovo delo izvodilo, ono će biti u humanitarne svrhe. Jer kaže, ja sam bio zatvorenik u duši i ovo delo je mene oslobodilo. Ja sam bio bolestan i Bog me izlečio. I zato želim da kada god se ovo delo izvodi, da bude u dobrotvorne svrhe. E sada ćemo čuti čuveni hor Aliluja iz tog oratorijuma Mesija, a onda ću vam na kraju reći kako se taj oratorijum izvodio i šta je na kraju Hendel rekao. Evo sada ćemo poslušati taj čuveni hor. Imali smo priliku da čujemo samo odlomak tog čuvenog hora Aliluja. A šta je važno za taj hor? Kada je prvi put, kada se čula ta numera, svi prisutni u sali počeli su jedan po jedan da ustaju. A to je bila najomiljenija Hendlova numera zato što je tom numerom želeo da svi koji žive na zemlji da Bogu odaju čast. Aliluja znači hvalite Gospoda. I to je bilo uvreženo i ostalo je tako kada je to njegovo delo izvođeno u Londonu. Došli su kralj George i ostala svita i kada se čula ta Aliluja, svi su ustali i od tada pa do danas u Engleskoj kada se god sluša oratorijum Mesija i kada dođe Aliluja na red, svi ustaju. A šta je još zanimljivo? Zanimljivo je kada je prvi put izvođen taj oratorijum, da su posle 6 dana kada je prošla ta premijera, toliko je vladalo interesovanje da su zamoljene dame da ne dolaze u onim balskim haljinama, krinolinama, a gospoda da ne nose mačeve i štapove, da bi što više ljudi stalo u salu. I kaže se da je na jednom izvođenju 700 ljudi bilo prisutno u sali. A prilikom izvođenja u Londonu, jedan gospodin je došao kod Hendla i rekao je, maestro, priredili ste nam divno uživanje prošle večeri, a on je rekao, gospodine, bolelo bi me kada bi moja muzika samo pružala uživanje. Moj cilj je da ih učinim boljim ljudima. Eto, toliko.